Ovo je, kako se to kaže, dosta teško, s jedne strane teško objašnjivo, a s druge strane objašnjenja moraju da se nađu. Mislim, mi smo na domaćem terenu dobili u prvih 20 minuta 61 poen i 34 na početku utakmice. Znači, to je praktično neverovatno. Mislim, to su neverovatne stvari. I ja to onako, kao kažem, teško je mene da objasnim, zato što ja po prvi put sam u ovoj situaciji da to doživljavam. Ja nikada ovo nisam doživio. Ja se čudio drugim trenerima kako su mogli dozvoliti svojim igračima da odigraju takvu odbranu i da toliko poena primi. Rekao da to mora da nešto nije u redu. Znači, ako toliko taj trener dozvoli igračima da mu protivnička ekipa zabije, kako se zove, 61 poen i na kraju 100 i koliko, ne znam, nije bitno, sa procentom šuta od 67% koji je bio konstantan, bio je to i 75 i 80 ponekada, onda taj trener, ja naravno, mora da vidimo koji su to razlozi. Ja neke, naravno, razloge znam i unapred. Mislim, unapred, zato što sam svaki dan sa tim momcima, pa to vidim i tako dalje. To je, u sva poštovanja Olimpiji, naravno, koji zaslužuje apsolutno sve čestitke, da tu ne bi zaboravili, jer to se prati. I tako dalje, o sudijama nećemo, da se veliki trener ne bi vadio na sudije i tako dalje. Ne smo mu ništa da kažemo. Ali jedna utakmica se sastoji od dva protivnika koji igraju jedan protiv drugog, prebacuju loptu s jedne na drugu stranu, ima trojice koje sude, koji drže, koji ima neku odgovornost za utakmicu, dva trenera koji takođe imaju odgovornost da im ekipe igraju ono što su, da pokažu ono što su trenirali, i naravno publika. I sad ti kad dođeš na pres konferenciju, neko će ti zabraniti da ti kažeš o sudijama da ne kažeš ništa, o publici da kažeš super, suđenje izvanredno, naša ekipa super, sve najbolje, tako dakle, može tako da komuniciramo sa sredstvima javnog informisanja, treba da im kažemo ono što jeste. Ja nemam, naravno, sudije uopšte nemam razloga da spominjem, u smislu negativno ili pozitivno, ali ponekada imam potrebu da kažem, kao što je to bilo u Titogradu ili tamo u Podgorici, kako se sad zove, kažem, tako da, rekao sam ono što sam rekao. Znači, nijednog trenutka nisam podcenjivao zasluženu pobedu u budućnosti, nego sam rekao da se nismo prilagodili kriteriju suđenja i tako dalje, i tako dalje. Malo smo, dosta smo uplašeni. Znate kako, u napadu za napad isto je potrebna konfidens, neka sigurnost, kreacija, sloboda, ne sloboda u smislu, naravno, sloboda, šta znači sloboda? Mi to nazivamo mogućnost da ispoljiš svoju kreaciju u okviru timske igre i tako dalje, to je u napadu. Nikome ovde nije zabranjeno ništa, tema posla. Ali smo dosta smo nesigurni i odbrani. Donosimo vrlo čudne odluke donosimo, nismo koncentrisani, živimo od momenta do momenta, nemamo kontinuiteta, čekamo da nas publika podrži u svakom momentu. Ja sam im rekao, ako ćete vi da igrate košarku iz razloga što vam pevaju i što vam bacaju i tako dalje, vi onda ćete početi uopšte da, onda se rastajemo. Onda vi na svoju, ja na svoju stranu. Košarka nije to, košarka je naravno. Košarka je publika, košarka je podrška i tako dalje. Ali da ti daš maksimum u situacijama, naš najbolji igrač u odbrani večeras bio, ne računajući Subotića, naš najbolji igrač u odbrani bio Morisa. Morisa je 40 minuta dao svoj maksimum. Ja ne mogu kažem da to je najbolja odbrana koju smo videli, ali to je bila odbrana koja je
To je bila odbrana gde je on dao jedan svoj maksimum u ovom trenutku. Znači, on je naučio od zadnje utakmice. Znači, koncentrisao se, trener mu rekao šta bi trebao da uradi, vidjet ćemo koliko će to da traji, za to je potreban kontinuitet. I koda smo pali sa neba, koda ne znam uopšte gde se nalazimo. Znači, to su razlozi koje moramo mi, naravno, da potražimo. Ja neke znam i tako dalje, a neke moramo ne možemo sve probleme da rešimo u 2,5 minuta, ali moramo da radimo na tome, mislim.